sa Ivanom Lenđerom nakon kvalifikacije na 59 i 24.06, da li se zadovoljan? Prva prepreka je proskočena. Da, svako, znači prva trka ona najteža, ali prošla je. Napravio sam veliku grešku na startu i mislim da može to dosta brže. Ja ću se potruditi da, znači pokušat ću da uđem u finale, ne garantujem ništa, ali bi to volao. Navijamo za tebe u polufinalu. Ćao.